Zdravo, dobro večer, si dobar. Dobro večer, evo, odlično. Dobre, da, hvala moram, na pozivu. Moramo da se osvežavamo, nema nam druge. Da, da. Drago mi je što si došao i drago mi je da možemo malo da razgovaramo posle mase treninga koje se tu na domak zida sa druge strane događaju i da nekako evociramo jedan deo uspomena koji pripada, jeli, nekom periodu koji je iza nas. Pripada i nekoj, da kažemo, velikoj kataklizmi koja je pripadala koroni, jeli, ali i odmah tik posle toga ti si došao kod nas. Da, i da kako... ja se nisam baš dobro proveo u koroni, i imao sam ozbiljno lečenje i veliki atak na organizam, pošto tada još nije bilo vakcine i bio sam i u bolnici i tako dalje i svašta sam popio tamo i posle toga i dobro sam se oporavio, ali sam shvatio da osim treninga koji su mi takođe svi nekako me upozoravali da je ne smem, ne znam, 6 meseci, ne znam, godinu dana i tako dalje, ja sam osjećao da mi je prosto neodrživo to što sam u takvoj situaciji, u takvom stanju, iako sam zdravstveno bio potpuno izlečen, da mi je potrebna neka regeneracija, da mi je potrebno nešto što izlazi iz okvira onoga, one standardne neke ponude i nekog klasičnog treniranja na koje sam išao sporadično, ali ja kažem možda i redovno, u prethodnih, ne znam, 10 godina, ili zapravo uvek. I to je bio trenutak kad sam osetio da mi je potrebno nešto što je više od toga, što je neko prekomponovanje kompletne strukture i onog što, kako sam ja vizualizovao, da svi ti antibiotici, svi ti lekovi koji su mi s jedne strane pomogli, sada je trenutak bio da iz mene izađu, odnosno da ih ishranom, treningom i novim angažmanom nekako se toga oslobodim. I naravno čuo sam za vas, za tebe, i to je bio trenutak kad sam došao. Sećam se, razgovarali smo vamo u čuvenoj sali za prijem. Ekzekutivna sala. Da. I tu smo onako se odmah nekako razumeli, prepoznali, i mislim da sam shvatio naravno i posle one neke nekako nazovimo ekspertize na prvi pogled, gde sam ja bio zbunjen da li se vidovit ili samo veliki stručnjak. Kasnije, naravno, uz te sve analize koje su medicinske i tehničke, došli smo do programa, do ideje i onoga što sam ja, odnosno naravno u Profeksu zajedno sa celim timom uspeo da sprovede. Tako da, sad sam malo bio opširan, ali je u suštini, sjećam se do detalja celog tog, kako da kažem, dolaska ovde kao nešto što je pripada uvodu za ovu emisiju, i tako je i bilo stvarno, i nekako, iako mi se dopalo, iako sam bio iznenađen količinom profesionalizma, nije to bilo ono što sam očekivao. Doživio sam naravno još više iznenađenja i oduševljenja kasnije tokom samog rada. Ej, hvala ti na tome. Da. Lepo da se čuje. Prošli smo svašta na tu temu i baš tvoje kolege razne su bile ovde i imale, najde kažemo, različiti stepen sreće u tome da neke stvari ne moraju da rade i da ne moraju skroz kritično da se odnose prema svome telu. Ali nisam mogao u samom startu da prepoznam da si, što bi rekli, by the school,
svaki detalj, onako by the book, i koji je razlog dodatni, zato što se praktično oslikavalo mnogo brzo tvoja ozbiljnost u svemu što smo radili. Počeli smo sa ozbiljnom dijagnostikom, a onda se to tako lepo menjalo i išlo, energizovao si se puno. A za nas je to bilo jako značajno iz mnogo razloga. Moram da ti kažem, moram i malo i da se šalim, jeli, ovi su samo jednog u James Bondu uzeli za crnih očiju, svi da. Ostali su bili ultra svetli, mi volim, ja volim da se šalim, svetle u mraku, a to je da li je Roger Moore, da li je Pierce Brosnan, da li je Nicolas Craig, ali taj deo gde kao neka fotogeničnost treba da pobedi, a zapravo treba da pobedi sasvim nešto drugo, stepen umešnosti i kvaliteta koji ide u raznim smerovima. Meni, ja sam gledajući te u jednoj hrvatskoj seriji, praktično po prvi put mogao da kažem, gledaj ovog čoveka, sve vreme menja, oscilira sa, ne sad sa težinom, ali sa količinom tečnosti, na primer, što je za mene bilo jako važno, banalan detalj, jedno je koncentracija za čitanje teksta, a drugo je koncentracija u svakom drugom smislu za izvedbu, i rekao, valjda ćemo možda nekad raditi, i ti se pojaviš, a ja pre toga znam tvoga brata. Da, da, Igor je, da, Igor je već bio, da. Koji je sretan a priori bio telesno i onda i nije morao puno da se potrudi, ali ovo što smo izveli i ta sistematika baš je bilo sjajno. Imaš li ti neki dodatni osjećaj? Jeste, mislim, ovaj, i komentar. Ja sam, kad sam zapravo se uputio, ono, kada smo ušli u tu fazu šta je i kako je, ovaj, šta je neki plan, šta su neke stanice na kojima ćemo imati provere i tako dalje, odnosno, kad smo pričali šta je uopšte ideja, ono što je ovaj otkriće i ono što je moj utisak je da se rad ovde zapravo suštinski razlikuje od ostalih u ideji. Znači, da nije ideja da se ovaj samo, ne znam, ono, već zamišljeno mainstream estetski postigne neki mišić koji će da ispoštuje samo neki vizuelni ili očekivani, ovaj, neko očekivanost, već ono, zdravlje, jedna unutrašnja ovaj pobeda gde ti si sa svojim telom ovaj gibak, gde si pokretljiv, gde si snažan, gde si učvršćen, uzemljen i nekako se zapravo osjećaš, kako kažem, to neko naziva mlađe ili kako god, ali svakako se osjećaš mnogo sposobnije. I naravno, drugi segment je ishrana, zapravo, u stvari, odmor, ishrana i taj tretman, ovaj trening, to trojstvo koje je za svakog individualno određeno, to je ovaj nešto što pravi razliku i nešto sam ja na svojoj koži osetio i što preporučujem svakome, a znajući da ovaj postoji prosto za svakog, i za ljude. I ono što se meni, na primjer, posebno dopalo, jasno je da su ovde vrhunski sportisti i profesionalci ovaj dolazili i dosegli to što su dosegli uz tvoju pomoć i uz taj sistem, ali ono što je za mene otkriće bilo i ono što mi je užasno godilo i što mi sada jako nekako lepo je da ovde dolaze i deca i ljudi koji ovaj ne učestvuju u tom nekom vrhunskom, naravno da dolaze, ali ne samo ta deca koja učestvuju u vrhunskom takmičenju, nego i deca koji imaju neke potrebe koje su ovaj specifične ili koje su ili nisu u nekoj startnoj poziciji kao i ostala deca i kojima se isto pomaže na jedan ovaj humani vrhunski način, i što smo nekako svi tu zajedno. A generalno da je ovaj za svakog posebno određen program i da svako i onaj ko je neovisno od godina, neovisno od ambicija,
nekako je u prvom planu zdravlje i nekako tvoj lični maksimum u odnosu na tvoje telo. Da, pa sjajno. Hoću da ti kažem da znaš da malo pa gledam ove portale, ne bih čak bio precizan u tome, odem na razne portale instagramske da pogledam baš iz tvoje branše ljude i onda sada koriste često ajde kažemo kao neki etalon dugovečnosti je to jedno Clint Eastwood, da on zapravo ceo svoj život bio jako, jako, to mi to zovemo da znaš ektomorfna građa, postojana, taman puno, dovoljno mišića, ništa preko granice i tako dalje. Sve ti to kažem zbog toga što malo pa imaš mnogo ljudi u tvojoj branši koji malo pa osciliraju sa telesnom kompozicijom i da. Gosen glumac koji je Jokera glumio, ja sad više Heath sam, za, ja, bravo, a onda redom, to su sve ljudi sa oscilacijama, a ja sam voleo u praksi da radi... Struktura Clint Eastwooda je, ona je struktura, nego u stvari njegova građa je, da. Ceo život na isti način. A po proceni ovako, koliko je on radio, da li je imao potrebu da nešto... Nije imao previše. Nije imao previše, ali nije radio malo. Znači, jedna osrednja opcija. Čovjek koji je takođe bio relativno malo, ali nije bio da nije radio, je bio Mike Douglas. Da. Ista opcija, dva puta kancer. Da, ne, 105, koliko ima. Puno. Kirk ili ima, Michael? Michael, da ne pričamo njegov otac koji je bio ultra stabilan, ali i Mike je bio stabilan. I sve sam ti to hteo da kažem zbog nečeg drugog. Bila je izjava jedna od Al Pacina da će živeti 136 godina, to je inače stabilna bila izjava. I sad su se krenuli da moram da kažem ovo, južnjački, bravo da se takmiče ili ti frlaju... I ni manje ni više Robert De Niro i on dokazuju dodatnu ljubav prijateljsku, a sve su im obrnuto, jeli, spočitavali, samo zato što su to zapravo ljudi koji u ovom momentu polako gube mišićnu masu, dehidriraju, imaju puno problema na tu temu, a sve ti to govorim zbog toga što je neko ko, ja ne znam da li je dočekao 70, mislim čak da ima 60 i neku, Hugh Grant, on je ostareo. Da. Znači, potpuno, a zapravo jedna hermetizowana struktura i možeš da zamisliš Hugh Granta u akcijnom filmu. Da, a dobro, nikad nisam ovoga zamislio. Mislim, nikad imao ono, ne znam, koliko, 30, kao da nikad nije imao 30, tako mi je... Tako. Takav je tip, mislim. Bravo. I onda možeš li da zamisliš da u jednom momentu potrebno je bilo, meni je izazov bio i ti kad si došao, onda da ne pričam, eto, znajući energiju tvoga brata, da ne pričam dodatno, a onda i raznih drugih glumaca, meni je bilo važno da neko može da dođe u situaciju da igra 10 različitih likova. Sad po socioemotivno ostalim strukturama koje pripadaju, a koji je razlog? Scenski nastup, kretanje, sposobnost, gde struktura nigde ne manjka, možemo šta hoćemo. Da. I u skladu s time, ipak, budući da ja sam eto, 30 godina i kusur profesor na fakultetu sporta i baš iz oblasti kretanja i motorne kontrole i učenja i biomehanike, dakle, telesne strukture, znamo da si sve vreme osvedočen polako kao profesor, ali i da si imao s početka svoga profesora Dragana Peleta. Kako su se te konekcije događale iz tih prvih početaka? Jedno je da te pitamo kakve su ti bile želje, banalnosti vezane za tvoje početke, a drugo je ovo što narod interesuje, šta su bile te dodatne varnice i pozitivna podbadanja da dodatno poželiš? Pa mislim, naravno, ovaj profesor Pele je već legendarni, vrhunski, mislim, pedagog i profesor i imao sam tu privilegiju da budem nekako na njegovoj toj prvoj klasi, da posle potpuno neočekivano za mene sarađujemo kao, kada me pozvao da budem asistent, a opet sticam okolnosti, dosta mlad sam i preuzeo sopstvenu klasu, ali smo nekako uvek bili
nikad nismo izgubili tu nit koja je naravno počela onog trenutka kada sam upisao fakultet, jer smo u tom međuvremenu dok nisam se vratio na akademiju, su nas prosto birali kao u zajedničke predstave i tako dalje, i radio sam s njim dosta i sa predstavama u odnosu na snimanje. To je interesantno jer predstava ima svoj život i onda kao ako s nekim snimiš i to je to. Mislim, ostaje film, ostaje serija, ali onda se priroda predstave da nakon tih proba prosto se viđa svako drugo. Ako igraš u tri predstave po tri puta mesečno, znači 10 puta mesečno se s nekim vidiš, tako da nikad nismo izgubili taj kontinuitet i taj odnos koji je za mene izuzetno važan i prosto pa potrebna je, mislim, cijela neka emisija da bi sad pričao o tome, ali svakako smo govorili i o tome i mislim sad da bi se vratio u neki kontekst. On je takođe insistirao na tome. Sad uvek se to gledalo, mislim, šta je, da li će u zdravom telu biti zdrav duh ili zdravog duha, nije ni više ni važno šta je kokoška ili jaje, ali je nekako to neodvojivo i to je ono što je poželjno, što svakog glumca osim životno čini budnim, aktivnim i sposobnim i prosto ta koncentracija na telo nije samo na telo, mislim, nego je na kompletno biće i to je neodvojivo i to je uvek povezano. To je svako ko i dalje makar sebi natera da istrči pola sata ako oseti zadovoljstvo, bistrije misli i tako dalje, jasno mu je onda kako to utiče jer nekad je potrebno samo krenuti, samo reći ja idem tamo, pa nikad nije to lako, nije to nije ni ovo, mislim sad kad govorimo i o mom tom tretmanu koji je bio i realno i atak na moje telo i tako dalje, u suštini kasnije to neko možda održavanje ili zavisi kako se profiliše, ali taj početni udar koji je bio zahtevan zato što sam morali da vodimo računa i o mom, jer je bila bio sam izlečen ne znam koliko 3 meseca Da. posle. Ali nekako ako veruješ i kada uhvatiš tu rutinu, onda ti je prosto lakše. I to je to. Ja nekad, mislim, stvarno, ja ne mogu da zamislim da, odnosno, naravno da mogu da zamislim, ali mi jako teško pada kada fizički ne napravim taj tretman duže od nekog 15-20 dana, mislim da potpuno se ne osjećam se dobro. Ali zato se brzo vratim, mislim, telo pamti, znači posle bilo koje pauze meni je potrebno 2-3 treninga ili 4 da bi se vratio u ono osjećanje koje mi je najbolje. Da, to mi je poznato inače iz ugla razlikovanja tipologija različitih ljudi koje sam ovde i od tvojih kolega onda nadalje primao. Znaš kako mi to kažemo? Sistem spoljnih sudova. Jedno je da tražiš ventil kroz aktivnost ne bi li ponovno uneo Da. sve ono što radiš u svom poslu, a s druge strane da tražiš dodatno parče energije da bi to tamo podstakao u dovoljnoj meri. E, moram da se šalim. Jedan Gidra Bojanić i Zoran Radmilović, veruj mi, po tipologiji Da. nisu uopšte imali potrebu za vežbanjem. Ali Davni... Gidra je ono, dobro iz Zoki, ali oni su se dopingovali Ima... u najmanju ruku. Da, ne zna se ko je bio jači. Baš tako, ali neki su platili cenu, apropo dopinga Da. i svega onog što nam svima pripada kad hoćemo da se rasteretimo u najvećem broju slučajeva, ako ničim, nekom dozom kontinuiranog, oni su to radili alkohola,
ali nije to tako prevažno koliko je važno nešto drugo, da takav jedan mehanizam rasterećenja nekoga uopšte nije dodatno oštećivao. A nažalost se često događalo i da to bude aktuelno. I onda ja razlikujem ljude koji su hiperemični ili stalno traže da se rashoduju i rasterete, kao što si ti. Da. Evo, za razliku od tvoje supruge, da, koja je jedna genijalna glumica i vrhunska, koja ne mora sve vreme u kontinuitetu da bude u aktivnostima, da, da bi održavala sebe, nego sporadično i u nekoj meri. I onda je vrlo važno da... Ja ne, tako? Molim? Za razliku od mene. Za razliku od tebe. I onda je to velika stvar. Na tvojih pet ona treba da odvežba jedan trening. I to je ta debela razlika. Zavidim je. A onda, da ti ne pričam nadalje, imaš i ove razne druge tvoje kolege koji stvarno možda ulože manje energije, ali moram da ti kažem sledeće, kako dođe neko vreme tretiranja, ne tretiranja sebe u dovoljnoj meri, ljudi u 50-oj, 60-oj, što mnogo ćeš do tada uraditi, samo u jednom momentu mi to kažemo po srpski kljoknu. Da. I bude nešto drugo. Iz prostog razloga, jer žargonski rečeno, mašina koja ne radi dovoljno propada. Moj, inače, da znaš, cimer na fakultetu mi kaže, slušaj, cibe, svaki čovjek je mašina. Koliko više radi, toliko više propada. A zapravo, kad je u pitanju čovek, sve obrnuto. Čovek koliko više radi, sve više se regeneriše. Samo je stvar ne preterivati i onda je to malo, ajde da ne koristimo ni jedan drugi termin, nego malo jedna ofucana kategorija ne preterivati. Vrlo je važno, u mojoj oblasti je sve u njutnu vatu i evo ovde si kod nas prolazio to. Vrlo je važno da kad odeš da si spreman za dalji rad, da je prešlo preko tebe puno leda, da si jako puno istegnut, da si prošao sesije disanja koje su dobre, da si napunio mišićni ton u mišićima. I onda sve to govorim zbog toga što eto, mnogi tvoje kolege i vani, i inostrani glumci, malo, pa jedino im je dovoljno, ako ništa, da se skinu sa veštačkih ili klasičnih cigara, znači, da li je Leonardo DiCaprio, da li je neko drugi, ali hoću da ti kažem da imaju, da su njihovi motivi mnogo bili manji nego tvoji, kad su u pitanju ti detalji, nego samo taman toliko da se preživi. Pa na tu temu imam jedno pitanje, kako je bilo sa motivima u glumi, da li u jednom momentu, to, i bez obzira što su i prvi početci bili, pa onda, ne znam, polako razvoj događaja, polako se adaptirate, da li je nekad bilo osjećaja da će se možda promisli da će čovek čak prekinuti sve to i biti u opciji drugoj da... ako već neće, da zna zašto neće i da ćeš još više da se digneš u celoj priči. Pa šta znam, ne znam za te dileme. Ja nisam imao tako radikalne, mislim, ima ono u toku studija, to svako prođe, onako to preispitivanje koje je važno, mislim, naravno važno je i kasnije, ali sad nisam... Naravno, onako, nikad nisam se nekako u tu misao upustio onako žestoko, ali ono, pomisliš iz, mislim, hiljadu nekih, kao daj, ono, ne, više neću to, nego idem tamo, neko, to je sad, mislim, nikad ne razmišljao o tome, ali vratno neko, bekstvo od svega što te, mislim, nekako spopada, ali više i tih pratećih stvari i uopšte ovaj naš grad u kojem sve to moramo da sprovodimo, mislim, u smislu govorim ne u smislu atmosfere, nego u smislu organizaciono je jako teško uopšte ovde živeti, ne zato što je ovaj grad kao New York, nego zato što jednostavno nije organizovan i nije prilagođen da se ne namučiš za sve što ti padne na pamet, da za komunikaciju vamo tamo, svaki pređeni put, to iscrpljuje i tako dalje. I onda kada si u poziciji da imaš
raznorodnih, više obaveza dnevno, to te dodatno, naravno, umara. I sjećam se onog predloga da dolazim na treninge u pola šest ili šest. Tako. Ja pomislim neko, šta me sad ovi stavljaju u šest sati, vjerojatno tad nema nikog, ono, pa da me ubace, da ono, da kao popune termin. I kasnije shvatim da, naravno, je to najtraženiji termin i da... Daleko. Mislim, ljudi koji to shvataju, koji su to prepoznali, to je prvo ustaneš, ono, u toj energiji ima nešto posebno, a ko ima, mislim, mogućnost i volju za tima, svako treba da proba. Kada ustaneš, ono, prvi, kad imaš osjećaj da si među prvima u ovom gradu ustao, i kad se susretneš tom tišinom i kada kreneš iz te tišine, a posebno kada ti treba, dakle god da dolaziš do ovde, ono, 7, 8 ili 11 minuta, dakle god da dolaziš, i kada si već u 7, pola, 8, ono, prošao trening, istuširao se, onda, ono, to je posebno, posebna prednost, ali, govorimo o tome, da, nisam nekako nikad se toliko oko toga zapitao, ali ono što je važno je da zaista mi trening, trčanje i ta vrsta aktivnosti ume da potpuno onako, da mi izmeni mozak, da mi izmeni stanje uma, da me promeni. Nisam ni imao nameru da te dodatno tu upitam nešto, ali znaš u čega ti to kažem? Zato što, evo, posle ovolike prakse, taj deo biološke energije koji je podstaknut tim ranim jutarnjim treningom, gde i, ajde kažemo, tvoje kolege, ne znam, sada redom da ne idem, da ih ne nabravim, jel, na primjer, Boske Bosičić, Ivan, on je u 5.05 ostavljao već da je pošao na trening, da malo da ostavio objavu da je tu već u pola šest ili nešto ranije, a zapravo sa jurcanjem, jer već u 8 snima, a neko ko u suštini iz ugla tipologije koje pripada, jedna nezahvalna tipologija, isto kao i ti prelepi ljudi, visoki, sve kako treba, vrhunski glumci, ali puno nezahvalnih momenata u tkivu, gde kada u jednom momentu završiš programski sadržaj, ideš dalje i nemaš ceo dan, ne znam, on je snimao onu, već kako se zvalo, urgentni centar, pa je to, kaže, bilo neko Solomon broj serija i ostalo svakodnevno, doći u situaciju brzo šaltanje, stalno pravljanje energije, puno imate i stajanja koje je dramatično u vašem poslu, da li je pozorišno ili je filmsko čekanje, iščekivanje, baš onako napravi problem dodatni, ti dođeš u situaciju da, zašto sam to pitao, pa zato što biološka energija opredeljuje da čoveku nikad, moram reći, ne dođu ružne ili slabe misli, i ta dodatna energizacija koju smo prošli ovde, je baš išla u pravom smeru, pa sam hteo da te pitam, posle svega šta si već sve radio, da te ne pitam o tvojim početcima i ostalo, jer svašta smo prošli i sećamo te se iz različitih konteksta i filmova i sve, mnogo je važnije, šta si ti osetio nekako kao neki prelomni moment u tvojoj glumačkoj karijeri, do sada naravno, i jedno je prelomni moment. Nije to, ništa se nikad ne prelama, da. Jer Bogu, jeste, hvala Bogu, nego jedna, zbog te neke sistematičnosti koju nosiš u sebi i neke analitičnosti, šta je to tebe tako dodatno pozicioniralo u glumi i šta te sad, u kom smeru ta gluma dalje će biti opredeljena tako da traje sve bolje i sve lepše? A reći ću ti zašto te to pitam. Zato što umeđu vremenu svašta se događalo od uloga, na kraju smo te upamtili sa vrhunskom ulogom u Tomi i došli u situaciju da gde nisi smeo da osciliraš ni gore ni dole sa
emocijama, ako ništa više od toga. Nisi imao slobode, a zapravo nemati slobode, a izvesti genijalno gde je bilo od 1 do 10, 12, praktično je nešto što dodatno traži energiju i onda je važno nekako da to nam malo onako iz tvog ugla kažeš. Pa ne znam, ono što je, mislim, ono što je najkarakterističnije za našu profesiju, to je ta vrsta nestalnosti koju diktiraju prosto okolnosti. Znači ti gotovo svi ti si u nekom, kako da kažem, mislim, najvažniji je život iz kojeg kasnije sve ostalo i dolazi, a to mi se dopada i ovde, što je što nije nekako forsiranje na, ne znam, rezultatu, uspehu, iako oni dolaze same po sebi kod onih kojima je to potrebno na nivou tih sportskih parametara, takmičenja, titula, ne znam, nija čega. Ali je tako i ovde. Ovde je u stvari izazov ostati, pošto je priroda posla da budeš biran i da te angažuju, znači ti nemaš, ne znam, turnire ili, ne znam, 4 Grand Slema, 28 Mastersa i onda kao praviš svoj fokus, svoju putanju, znaš tačno, mislim, možda izračunaš svaki sat te naredne godine da ga projektuješ, a da zadržiš neku spontanost, a ovde je onako, ovde je to izazov, jer ti ne znaš, zamislite tu sad paralelu kada bi neki vrhunski teniser, tako bi trebalo da kažeš, dobro, ti si super teniser i ti radi sve što radiš i ti jesi teniser, ali jedno, u nekom trenutku ne znamo kom pozvaćemo te da za 5 dana nastupiš na nekom Grand Slamu. Potpuno jasno. Mnogo viši stepen, mnogo viši stepen jedne strane izazovnosti, ali s druge strane i rigidnosti koju mi prepoznajemo, oni koji gledaju na ljude koji u vašem poslu, to je još onako jedna, ne neravnopravno, nego jedna još sa svih strana škriljasta opcija borbe, gde malo, taman što si pomislio da si stvoren za ulogu, sticajem okolnosti, ne baš pesničke slobode, nego visoki kriterijuma, a nekad svega i svačega, možda ti se dogodi da od toga, jel tako? I pa ništa da, ne dogodi. Svašta je, da. Mislim, nije treba baš ni za poređenje. Treba to izdržati. Ja kad poredim, naravno, da. Sport i tu vrstu angažovanja i ovo angažovanje u ovoj profesiji umetnosti, govorim u odnosu na neku fizičku pripremu i u odnosu na generalno psihofizičku pripremu samo, jer nisu to nikak, ovo nije takmičenje prvenstveno, ovo nije takmičenje sa drugima ova vrsta igre u kojoj ja učestvujem, ono čime se ja bavim, ali verovatno i ovi vrhunski sportisti isto takvu percepciju, iako je tamo ekipa naspram ekipe ili ne znam šta, svako od njih uči da zapravo jedino može sebe da pobedi. Mada, mislim, opet sport je ipak podrazumeva neku taktiku protiv nekog. Mislim, tako. Ne, i to je taj trenutak. A sad to u umetnosti nemaš, mislim, nisi suprotstavljen, što je možda i teže, opet si suprotstavljen nečemu, sveukupnim tim preprekama i okolnostima koje su tako klizne, tako su fluidne, tako su, treba da prepoznaš, opet nisu za svakog iste, ne postoji formula za svakog čovjeka, što je isto opet paralela s ovim ovde, da ne postoji tretman koji je isti za svakog. Kada dođe neko na razgovor, absolutno, prosto ima jedan poseban tretman. Apsolutno. U tom smislu imam jedno, pa lepo si rekao, jedna moja prijateljica inače kaže,
svakom svoje, ali ne iz konteksta da sad želi da neke stvari odeli, nego obrnuto, da je stavi u ravan da mi najviše sami sebi želimo i trebamo da pomognemo, a sve iz konteksta s kim, šta i kako radimo. U tom smislu, da li je ipak bilo opcija da ti stariji, reći ću ti, razne sam dobio informacije vezano za naše starije glumce, da su bili, neki su bili nesebični, a neki, boga mi, posebični. Ja nisam se bavio time. Mnogo sam više, nisam želeo nikog ni da glorifikujem, ali, na primjer, nisam bio u situaciji nikada da prepoznam sve osobine jednog Fabijana Šovagovića, jednog Zvonka Lepetića, a u odnosu na ove naše, ovde, da. Pavleta, a onda Redon, Zorana Vujsića, a onda Gidru. Međutim, dobio sam informacije i gledao dokumentarce vezano za Gidru Bojanića, odnosno Pitera Sellersa, gde veliki komediografi praktično imali su oskudan ambijent življenja prema onim svojim najbližim, da ne idem dalje u tom smeru. Da. Šta je bilo sa tobom u tom smeru, osim ovog dela koji u nekom delu treba da te energizuje, da ti sam sebi promišljaš šta je za tebe najvažnije, je li bilo nekih ljudi koji su, naravno da ih je bilo, koji su ti najviše eventualno pomagali sporadično, na koje si mogao, ajde kažemo, njihovom kritičnošću i pristupom ponajviše da se osloniš? Vezano za tvoj posao. Da. Šta ja znam, uvijek sam se nekako, imam neke ljude sa kojima, do čijeg mi je mišljenja jako stalo, ali sam uvijek gledao da u okviru ekipe sa kojom radim, a to sam uvijek nekako pažljivo birao, da sa tim ljudima nekako dođemo do onoga što je najbolje rješenje. I to mi je, mislim da je to ono, jer to je isto važno, ako si se u... Prosto ne... Naravno, ovako neka dilema... Ja nisam navikao mnogo nešto da se konsultujem, ali mislim da je najzdravije u okviru ekipe u tom trenutku u kojoj radiš da nađeš rešenje i da iznađete svi zajedno ono što jeste vaša predstava ili vaša serija, vaš film, vaš... Mislim, to jeste uvek ta grupa ljudi. Međusobno prihvatanje, da, pa sjajno, ekipe, pa genijalno, genijalno. Sam se dovoljno udubiš, a onda prihvatiš svoje aktere. Da, pa genijalno. Čime se, budući da, eto, dugo smo i ovde zajedno i da praktično mnoge su se slobode dodatne formirale i u kretanju, a onda i u tvom spoljavanju, ne zato što su kretnje mogle da unaprede tvoje, ajde kažemo, čin same glume, ali su mogle da te oslobode, da se laganije osjećaš u celoj toj priči. Čime se sada trenutno baviš i šta je to što je aktualno trenutno? Sada snimam jedan film sa djeca Kozare, Lordan Zafranović režira i seriju jednu VFX-at koja onako može da bude, mislim, ovo što ja igram je meni jako uzbudljivo i mislim da može bude i interesantna i zabavna serija. Radnja se događa u pozorištu, a zapravo sve ostalo je, sve je tema, samo ne pozorište, zapravo je, događa se ubistvo i tako, mislim. Isto u njegovoj... Ne, ovo je VFX, to režira moj kolega Gordan Kičić. A, pa sjajno. Pa, ono što, Lordan Zafranović, ime... Da. Više nego u svakom smislu i za nas je to prelepo čuti da naši glumci sa njim sarađuju i baš genijalno, jedva čekamo da to vidimo.
Međutim, mi dođe smo praktično posle toliko vremena ipak na nekoliko ostvarenja od Dragana Bjelogrlića na tom da. Nivou koji praktično podstiče malo pa na suze, da. A onda podstiče na sva ta neka dodatna promišljenja. Naravno da su tematski bili ambijenti od Montevidea, Tome pa nadalje, ali evo ono što je za nas važno u celoj toj priči bilo jeste kako si ti sveukupno poneo, ajde kažemo, tu ulogu i koliko ti je bilo teško snimanje s jedne strane i sveukupnost nekog unutarnjeg doživlje, možeš li to staviti u neku ravan? Jedno je, eto, Dragan je ovde bio i naš gost i vežbao je ovde sa nama i nadamo se da ćemo ga ponovno videti, ali je važno da taj neki deo, kažemo, intelektualnog izgaranja koje pripada tome da se pretoče sve emocije verodostojno, je zaista nešto što je premoćno i budući da si u tome, eto, rekoh, malo pre uspeo, kako ti je to izgledalo iz tog nekog svakog drugog ugla, a tiče se između ostalog i fizičkog aspekta, a onda svakog drugog? Da. Pa naravno, to snimanje bilo vrlo zahtevno i mislim, hvala i Draganu što je nekako čitao vreme imao poverenja da prosto ja koji sam se vodio svojom intuicijom, bilo je potrebno da me neko u tome podrži i da me na neki način vodi. I mislim, to je bilo na neki način posebno zato što je ta uloga na ivici, a zapravo snimanje se događa u jednom širem vremenskom periodu i ta koncentracija je u stvari bila posebno važna, da i taj kontinuitet koji je važan da kasnije u tom sklapanju, komprimovanju u to filmsko vreme bude prosto uvek iz istog osjećanja, iz iste note. Da. I tako da to je ono, mislim, naravno bilo je i zabavno i lepo i kasnije, naravno, posebno nam je bila potrebna, meni je nedostajao Profex kad su krenuli na gostovanja sa filmom, što je to možda to je užasno, to tako deluje kao šalalala, to je jedna od ozbiljnijih obaveza i to je onda, znači, iz grada u grad, iz zemlje u zemlju, posebno ono, to je, ono, ideš voziš se 2 ili 3 sata ili 4, 5, zavisno se ide, čekaš film, onda se vraćaš tako isto do ujutru, onda ceo taj sledeći dan ti je onako poljuljan zato što si poremetio spavanje i tako dalje, a zapravo nemaš neke obaveze, nemaš, što opet otvara jednu mogućnost za piće, jer si potpuno nemaš, kaži kad pričamo o tim gostovanjima, jer prosto nemaš ništa pametnije da radiš. I onda, sećam se posle te cele turneje da sam jedno čekao da se vratim ovde, da malo ono, da se povratim zapravo. Da, sjajno. Ja za neki naš kraj komunikacije ovog tipa sada, šta drugo da te pitam kako su ti Tamara i deca, i to je jedna velika podrška u svakom smislu i jedni drugom ste uvek bili i kako je to sve ukupno onako kroz jednu kratku retrospektivu izgledalo, vas dvoje u glumačkim ambijentima, naravno isto ste bili i neposredno zajedno i van, ali uvek je bila neka sigurno velika podrška i to stalno nekako podsticanje pravilo neke stepenice više. Pa da, mislim, ono, svako tu radi svoje i imamo tu neku valjda sreću da je to uvek nekako se desi neizmenično i tako, to sve kao neki cirkus funkcioniše i
U hodu se to sve slaže i obaveze koje su mimo toga i naravno naše profesije i porodica i tako to nekako je naš deo, deo nas, više ne znam, hvala Bogu da je tako, da nekako je usklađeno. Da, sjajno. Ja bih jako, eto, voleo da kroz neke dodatne količine i nekog i zajedničkog ovde rada koji će uvek da te čuva i tebe i Tamaru i tako dalje, a tiče se vaših nekih elementarnih bioloških osobina, bude uvek sve stabilno, a samo zbog toga što nam je jako velika želja, ako je ko nadaren, da jedno je da budete ovde, a drugo je da i mnogo toga pokažete internacionalno, da to tako kažem, ne moramo čekati na, ne znam, Radeta Šerbeđiju posle njegove 65. koji je od celog veka bio genijalan, da vas vidimo, čekamo vas i ranije u nekom ambijentu da to prikažete, jer praktično jedno je da ljudi kažu glumac se rađa, a zapravo ja bih rekao iz ugla svega što se događalo do sada sa tobom, sve bio neki ozbiljan rad, jedna ozbiljna sistematičnost, jedan kvalitetan pristup i naravno veliki dar, ali ništa bez velikog pristupa i voleli bismo da vas vidimo i negde drugo i da zasijate negde drugo, ne zato što ćete nam što ćete proširiti vidike Srbije vani, vi ste to već učinili, nego zato što u jednom momentu sve ovo što se događa svim drugim kinematografijama, italijanskoj, francuskoj i tako dalje, malo pa neki veliki glumac praktično sve vreme u kontinuitetu, ne samo igra na engleskom, nego praktično pripada nekoj širokoj temi, a vi ste za moj pojam za to. Hvala. Hvala, baš mi je bilo lepo kako smo razgovarali, vidimo se iza zida. Vidimo se. Živio. Živio.